Na član 26. amandman su podneli narodni poslanici poslaničke grupe Dveri.Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Srđan Nogo. Da se nadovežem na ovu raspravu koja je trajala po prethodnom amandmanu, zaista bih voleo da saznam kakva je to papirna, odnosno analogna forma, odnosno oblik prijave. Jer srpsko pravo i srpski pravni poredak poznaje pisanu prijavu, a ne poznaje papirnu prijavu. Znate, papir kao sredstvo je jedna stvar, ali zna se kakva može biti prijava i isključivo do sada u srpskom pravnom poretku, pred svim organima, postojala je pisana forma. A što se tiče, tako je, papirna može biti maramica, papirna može biti novina i tako dalje, ali zna se da je forma pisana. A da se nadovežem, znači, na celokupnu raspravu, očigledno da ni predstavnici vlasti ne čitaju ove amandmane, jer mi je prosto neshvatljiva malo pređašna opaska kako je mogao da zahteva da se pročita jedno ovako obrazloženje, jer je zaista bilo potrebno sačuvati ugled i dostojanstvo ministarstva. Ono što je jako zanimljivo jeste da predstavnici ministarstva nemaju odgovore ni na jedno pitanje i meni je žao kolega iz opozicije koji uporno ponavljaju, međutim, nažalost, ja sam jedan od njih koji uporno ponavljaju pitanja i ukazuju na loše stvari ovoga zakona, iako smo svesni da ministarstvo nam neće ništa odgovoriti. Zašto? Zato što ne postoji argumentacija da bi nam odgovorili. Ovaj zakon je loš, ovaj zakon u onim delovima u kojim nije loš je nestručno napisan i najbolje bi bilo da se povuče, zato što, nažalost, nekih poslanika vladajuće većine ne može se popraviti. Iako smo se mi trudili da predložimo određene amandmane, možda jeste bilo najpametnije napisati na sve članove briše se, jer ovakav jedan zakon je na štetu građana Srbije i ovo građani Srbije ne mogu da isprate.